Vama je dobro poznata Galenika fitofarmacija kao kuća koja 60 godina proizvodi i distribuira pesticide. Međutim, poslednjih par godina Galenika fitofarmacija se okreće i ka semenskim kućama. Inače, radimo distribuciju semenske pšenice. Vama vrlo dobro je poznate Nikol od prošle godine Avenije ili Avenju. O tome ćemo kasnije, podelit ću i flajere, one ko ne zna ili da se jednostavno podseti. A poslednje dve godine radimo i distribuciju Limagrinovih kukuruza, francuska selekcija, kod nas su tri hibrida u distribuciji iz FAO grupe 300, 400 i 500, pa vidjet ćete na polju te kukuruze, ukoliko ste zainteresovani da nešto pitate, vi pitajte, ukoliko mogu daću odgovore.